Vrlo često me pitate, a neki mi i zameraju što na moj kanal stavljam molitve i na moj sajt. Pa da vam kažem, meni je trebalo dugo vremena da krenem u ovaj rad na sebi i da počnem malo drugačije da gledam na religiju, bolje reći na Boga, ne na religiju, jer religija je samo teorija koju su ljudi napravili, a Bog je ipak nešto drugo. Ta sveokupna energija ili kako god hoćete da ga nazovete, dajte mu bilo koje ime, univerzum, šta god, nije bitno uopšte. Znači, kad sam ja bila mala, naravno živjela sam u socijalizmu i nije baš bilo mnogo ljudi koji su išli u crkvu, palili sveće i ne znam, molili se i tako dalje. Međutim, moja porodica je slavila slavu i imala je nekakav taj odnos sa crkvom i sa svecima prilično dobar. Bolje reći, moja majka je bila je bolečiva i onda kad je čovjek bolečiv, onda se vrlo lako okrene Bogu i crkvi tražeći spas. Tako da je ona išla po kojekakvim manastirima i crkvama, što je u principu pomoglo. Postoji neki običaj kod nas Srba, sad ne znam da li to svugde postoji, ne znam kako je ona čula za to, uglavnom, recimo, ne znam, odeš u crkvu, mislim da je ta crkva u Đunisu, pokrov Presvete Bogorodice, i sad, pošto je moja majka imala migrene, verovanje je da kad ulaziš u tu crkvu, ako se na pragu nađete u isto vreme ti i neka druga osoba, da onda trebaš tom osobom da se pobratimiš i da će onda migrene nestati. I stvarno mi smo otišli u tu crkvu, ona je ušla unutra, na pragu stvarno se u isto vreme našla sa jednim gospodinom i oni su se tu pobratimili, napravili smo lepo prijateljstvo i desilo se to da ona stvarno sljedećih 5 godina uopšte nije imala migrene. Ja sam tek kasnije, kad sam shvatila neke stvari i ovo što ću vam sad ispričati, shvatila zašto su se njoj migrene vratile posle 5 godina. A to je po meni činjenica da je njoj njena duša na neki način dala vreme određeno, eto recimo 5 godina, da poradi na tome šta je kod nje prouzrokovalo migrenu, koji su to negativni mentalni šabloni, negativna verovanja koje ona ima, pa kreira tu svoju bolest, to jest te migrene. Međutim, moja majka nije bila u fazonu da se menja, njoj to, ona je bila najpametnija, niko drugi nije bio pametan, svi su ostali glupi, ona zna najbolje i tako dalje, tako da nije imalo namjere da se promeni i migrene su se vratile. Znači, tako su, moja porodica je bila okrenuta prilično crkvi, nisu oni baš nešto, kako ja sad vidim, nisu oni baš nešto mnogo verovali, ali su kao, ajde da pokušamo. Što radi i većina ljudi. Međutim, ja sam imala neki, još kao dete sam imala neki drugačiji odnos. Meni je bilo čudno što se svi nešto mole Isusu, Bogorodici, svecima i tako dalje. Kod mene to nije funkcionisalo, to jest meni to nije bilo jasno. Moja molitva je bila uvek Bogu i nikom drugom.
i nije mi bilo jasno zašto bi se ja molila Isusu, zašto bi se molila Bogorodici ili ne znam bilo kom svetu. Onda sam jednom, dok sam išla u školu, naravno, mislim, kad god ne želim da me profesor pita, ja se molim Bogu pre časa da me ne pita. Šta god sam želela da postignem u životu, ja bi se pomolila. A s druge strane, i to mi se nešto ispunjavalo, mogu da kažem. S druge strane, nisam znala Oče naš, pošto religija nije bila toliko zastupljena, ja nešto nisam bila ni upućena kako sve to funkcioniše. I onda sam ja izmislila neku svoju večernju molitvu, to jest molitvu pred spavanje. Izvinite, pijem čaj. I tako da sam tek kasnije naučila Oče naš. I sve vam ovo pričam zato što me mnogi pitate kako to da idu rad na sebi i pobožnost, tako da kažem, ruku pod ruku. Pošto većina vas gleda rad na sebi kao, kad se govori o radu na sebi, kad ja pred mojim klijentima predstavljam rad na sebi, svi nekako to smatraju psihologijom u smislu nauke i shodno tome svi vjeruju da je psihologija odvojena od religije i pobožnosti, tako da kažem. Međutim, to uopšte nije tačno. Rad na sebi je upravo rad na učenju da ti stupiš u kontakt sa tim svojim višim ja, sa svojom dušom, tako da kažem. I samim tim, pošto smo svi mi jedno, pošto smo svi mi deo jednog Boga, ili ti jedne energije, kao hologram, delovi jedne iste, kako se to kaže, puzzle, ne znam ni ja. Onda je, shodno tome je i rad na sebi, u stvari, rad na svom duhovnom razvoju. I to nije ni malo odvojeno od pobožnosti, od Boga, od crkve, od molitava i tako dalje. Generalno, rad na sebi, kao što rekoh, je rad na svojoj duhovnosti i uopšte nema veze sa crkvom. Crkva je institucija. Religije su izmišljene, tako reći. Mislim, kako je kome odgovaralo, tako su pravili religije. Shodno istorijskom trenutku, tako da kažem. Međutim, šta se meni desilo, evo da nastavim. Znači, ja sam tako se molila za sve što mi treba, neke stvari mi Bog ispunjavao, neke nije, da kažem Bog ispunjavao, ili to jest moja duša mi ispunjavala. Ja tad nisam znala da je to duša, nego sam mislila samo da je to Bog. I dolazim do trenutka, znači, kad god prođem pored crkve, ja svratim, upalim sveće. Znači, nikad se nisam u crkvi nešto molila, ni dan danas u crkvi ne mogu da se molim. Kad uđem u crkvu, totalno mi se isprazni um, znači, nemam nikakve misli, mislim, prosto se čudim ljudima koji uđu u crkvu i mole se, ali, Bože moj, svi smo različiti. I tako sam ja išla u crkvu i molila se na svoj neki način, do svoje 28. godine kad sam se razbolela. I sad u startu ja sam, kako da vam kažem, odjedanput sam se našla u situaciji da ležem u krevetu, nemam energije, ništa me konkretno ne boli, a ja ne mogu da ustanem iz kreveta. Muti mi se u glavi, osjećam se slabo, nesigurno i tako dalje. Da bi moji doktori konstatovali posle silnih pregleda da ja imam povećanu kandidu i to je to.
i da ja treba da lečim tu kandidu i da podižem imunitet i da će na taj način moje zdravlje da se popravi. Međutim, to se oteglo i to je trajalo sve ukupno neke 3 godine. Međutim, u međuvremenu, kad sam se razbolala, pa posle nekih možda mesec, 2, ja sam se u jednom trenutku, a imala sam u sobi neki krst na zidu, ja sam se okrenula prema tom zidu i bukvalno, da izvinete, ajde se ne izražavam, svašta rekla Bogu. U smislu, ma zdravo, doviđenja, ti me više uopšte ne zanimaš, kakav Bog, kakvi bakrači. Ja sam toliko išla u crkvu, toliko se molila, toliko te poštovala, verovala, što i jeste bilo, mislim, išla sam na Božić u crkvu, u stvari na Badnje veče u crkvu, kad niko nije išao. Tako da sam ja totalno onako pukla na njega, ja te poštujem, a ti mi dao bolest. Jer sam ja tad nisam znala ovo što znam sad, da mi Bog nije dao bolest, nego da sam je sama kreirala i da je to deo moje lekcije. Elem, ja sam tako lepo Boga šikanirala i rekla sam, više me uopšte ne zanimaš, ni ti, ni tvoje molitve, ni crkva, ništa me ne zanima, zdravo, doviđenja. I nedugo nakon toga, ja, u međuvremenu sam čitala tako neke psihološke knjige, jer sam shvatila da, čim sam ja toliko dugo u krevetu, da tu nešto mora da se dešava drugo, a ne fizička strana. I te psihološke knjige mi nisu baš nešto pomogle, osim što sam se našla u svakoj dijagnozi. Nisu mi pomogle u tom smislu da jednostavno u kući sam, ne mogu da mrdnem iz kuće, nije mi dobro da idem bilo gde, po lekarima i tako dalje, a nijedna knjiga mi ne daje ništa konkretno šta da uradim, da promenim svoje stanje. I onda počinju dolaze do mene knjige o radu na sebi, jedna po jedna, gde ljudi totalno drugačije objašnjavaju tu, kako da kažem, taj naziv Bog, tu činjenicu Bog. I tu onda počinjem da shvatam kao prvo da ja nemam roditelje, to jest ne da nemam, imam roditelje, ali da oni nisu moji pravi roditelji, nego da je Bog moj roditelj, stvoritelj. A da su ovi ovde samo da mi, kao moja familija, kao moja pomoć u učenju lekcija koje treba da naučim. I tako ja malo po malo počinjem da shvatam jednu vrlo bitnu činjenicu. A da vam još kažem, to nije nastalo, ta promena kod mene nije nastala iz čista mira, već čitajući mnoge knjige, ezoterije, metafizike i tako dalje, koje su sa svih strana ove planete, a sve govore jedno te isto. S jedne strane, meni je čitanje tih knjiga bilo, kako da vam kažem, prva knjiga koju sam pročitala, više se ne sjećam koja je bila, iskreno da vam kažem, ali apsolutno iste sekunde kad sam počela da čitam prvu knjigu o ezoteriji, iz oblasti ezoterije, ja sam to osetila kao, to je to. To je ono pravo, to je ono što meni treba. I tako da nisam imala nikakve otpore prema tim knjigama, šta više, gutala sam ih, brzinom vetra sam čitala. I prihvatala naravno sve njihove savete i upražnjavala. Elem, najbitnije što sam ja shvatila iz tih knjiga je to da mi u stvari imamo vrlo pogrešan stav u osnovnoj rečenici kad se pomene Bog. A to je
svako koga pitaš, hoćeš da pitaš nešto vezano za Boga, ti ga pitaš da li veruješ u Boga. Međutim, to je jako pogrešno. Ja sam shvatila da je pogrešno. Poenta nije da li ti veruješ da nešto tamo postoji, već je poenta u tome da ti imaš poverenja u to nešto što postoji. Da imaš poverenje da to nešto je tu za tebe kad god ti je potrebno, da sve što se dešava, dešava se zato što tako treba da se desi, da to nije loše po tebe. Znači, bukvalno ta rečenica, da li veruješ u Boga, treba da se preformuliše, po meni u celom svetu, što recimo Amerikanci imaju, oni kažu, to jest ljudi s engleskog područja, oni kažu I trust God, I trust in God. Znači, ja verujem u Boga. Ovo u Boga nije baš adekvatno, ali verujem Bogu, to je rečenica za koju smatram da je pravilna. I stoga rad na sebi ne može da se razdvoji od pobožnosti, tako da kažem, ili od poverenja u Boga. Jer, kao što sve knjige kažu i sva učenja i moj učitelj, mi smo svi deo te energije, deo te božanske energije, koja je nama data kao, mi je zovemo duh i duša. I shodno tome, ta naša duša ne može nama da želi zlo, niti da nas kažnjava, niti da, ako je nešto, to se podrazumeva bar, ili bi tako trebalo da bude. Ako je moja majka, trebalo bi da meni želi najveće dobro, a ne mom komšiji. Ista stvar za i mog oca. Tako da, s te strane gledajući moja duša, bi trebalo meni da želi dobro. I želi mi dobro. Tako da sam ja totalno promenila način gledanja na Boga i vratila se religiji i pobožnosti na totalno drugi način, sa poverenjem u Boga, i to je mnoge stvari u mom životu promenilo. Sama ta činjenica, nevezano za to da li sam se molila Bogu, nisam se molila, vrlo me je promenilo. I zbog toga nemojte da vam je čudno što ja na moj kanal i na moj blog stavljam često te neke molitve. Uglavnom stavljam molitve koje ja koristim kao što je jutarnja molitva i možda za neki praznik ili već neka molitva koja se meni jako sviđa. A sad ću da vam pročitam jednu molitvu koju sam posle određenih godina rada na sebi dobila od drugarice koja je bila pristupila nekom, pa ne znam kako bi to nazvala, ne mogu nijednu religiju, ne mogu da nazovem sekta. U stvari nisam to od nje dobila. Negde sam u nekim novinama, što se kaže ništa nije slučajno, u nekim novinama sam pronašla, mislim ja u principu ne čitam novine, znači bukvalno može da se kaže ništa nije slučajno. Do mene je došle su neke novine kako i zašto nemam predstavu. I u tim novinama je bila molitva nečija, ne znam ni čija je, iskreno da vam kažem, koja je meni toliko zazvučala kao istinito, kao ono nešto pravo, kao
ono, znate, kada osetite nešto da je, to je to. Sad ću da vam tu molitvu pročitam, pa se nadam da ćete kroz nju, u njoj je sadržano, kako da kažem, maltene sve što vam je potrebno za rad na sebi i ne samo za rad na sebi, nego bukvalno opis onoga kako mi treba u stvari da živimo, kako treba da verujemo. Vidjet ćete i sami, mislim, procenite kako, da li se vam se sviđa ili vam se ne sviđa. Ali želim da to podelim sa vama, jer je ta molitva negdje, ja sam počela da radim na sebi sa tom molitvom, da je čitam često i da je upražnjavam. I voljela bi da možete da mi napišete komentare ako želite. Znači ovako ide. Oče nebeski, tvoj duh stanuje u meni. Ja sam tvoja kći koja večno živi i postoji, jer si ti duh u meni. Ja sam dete beskonačnosti, kosmičko svetlo biće, jer ti, duh beskonačnosti, stanuješ u meni. Sve što me tišti i što bi htjelo da utiče na moj koncentrisan i usmeren život, polažem pobožno i sa puno poverenja u tvoje dobre ruke. Svim ljudima i dušama kojima u ovom i u prošlim životima nisam oprostila, želim od srca da oprostim preko Hrista mog spasitelja. I molim za oproštenje sve ljude i bića o kojima sam u ovom i prošlim životima loše mislila, govorila ili protiv kojih sam loše postupila. Molim također za oproštenje za sve suprotne misli, reči, dela koje se uvek iznova javljaju u meni. Ja hoću da ispunjavam volju Božju. Ja potvrđujem ono apsolutno. Ja ispunjavam volju Gospodnju. Ljubav koja večno struji i pomaže mi da ispunjavam tu ljubav, taj večni zakon života, on postaje kroz mene očigledan. Ja se poveravam sve prisutnom duhu koji je život, koji upravlja sudbinama sve svoje dece. Gospod iskorenjuje sve ono što nije prema večnom zakonu života. Ono što ipak imam da nosim, nosim u strpljenju. Neka bude volja Gospodnja. Amin. Znači, ta molitva je meni onako uz koje kakve knjige i shvatanje, drugačije shvatanje Boga, bukvalno legla da ja ne mogu da vam opišem kako. Dobro i lepo. Pogotovo što podrazumeva i praštanje sebi, i praštanje drugima, i poverenje u Boga da je On tu za nas, da je On ljubav, da On nije strah i trepet i tako dalje. I sljedeća stvar koja mi se desila da sam ja počela da shvatam Isusa, Bogorodicu, svece, šta je tu šta. Ne bukvalno šta je šta, nego jednostavno da vidim svoje mišljenje o tome. Da mi postaje normalno da se ja pomolim Isusu. Da ga ne shvatam kao ono, kao šta će meni Isus kada je već imam Boga. To mi se desilo prvenstveno što sam negde Isusa u svojim mislima, nekako kroz neku meditaciju, ne znam nija kako, trenutku sam doživjela Isusa totalno drugačije. Mislim, prvo izgledom sam ga doživjela drugačije. Doživjela sam ga kao nekog maltene klinca, nije ni klinac, nego mladić neki, plav, blesav, totalno u zajebanskom fazonu. Ja sam onako stala i rekla, čekaj, stani. Možda Isus uopšte nije bio ovakav kako ga ljudi predstavljaju. Možda je bilo totalno drugačiji. S druge strane, možda svako ima svog Isusa. Možda nije Isus isti kao za sve nas. S treće strane, ona predstava o Bogu kao dedi sa bradom. Mislim da je predstava takva samo zato što mi deca volimo dobre dedice sa bradom. Mislim, naše dede zamišljamo kao dedicu s bradom koji je dobar, koji nas ljulja na kolenima i možda smo ga zato tako zamislili. Onda sam skontala da to zamišljanje Boga kao osobe i kao ličnosti je totalno bez veze. Mislim, zašto bi ga zamišljali kao dedu? Što ga ne bi zamislili kao
nekog mladića, mislim, ili ne mora da bude ni mladića, što ne bi zamislili kao svetlost, kao to da je, kad već se knjige kažu da se sve prožima, da je Bog sve prožimajući, da je u svemu, da je u ovom kompjuteru, u ovom telefonu, u ovom stolu, da je sve to jedno i da je sve to isto, ista energija, samo drugačijih vibracija, onda ne moram da zamišljam Boga kao neku osobu. Više, tako da sam i realno sam počela da kad se obraćam, da se obraćam toj nekoj sve prisutnoj svetlosti, poput onoga kad se Mojsiju predstavio kao plamen. Tako da, eto, to je bilo moje iskustvo sa Bogom i sa religijom i moje odricanje od Boga, a onda vraćanje Bogu na velika vrata, što bi rekli, u totalno drugom fazonu koje... I moram da vam naglasim, raniji način verovanja mi je bio, koliko god da sam imala poverenje u Boga, toliko sam se plašila, toliko sam mislila da me Bog kažnjava, da ja nešto radim pogrešno, pa on zato mene stavlja u situacije koje su mi teške i bezizlazne, mi izgledaju i tako dalje. Međutim, promenom načina verovanja, to je sticanjem poverenja u Boga, koje je naš najviši cilj u stvari. Naš najviši cilj u ovom životu je poverenje u Boga, u život, u nas same. To je deo onoga što kažemo zavoleti sebe ili učiti da voliš sebe. Znači, poverenje u sebe je deo ljubavi prema sebi. Znači, bez toga nema napretka. A s druge strane, to je životno delo, jer koliko smo mi sposobni kao ljudi da uopšte dosegnemo to neko vrhunsko poverenje. Mislim, sposobni smo, ali treba dosta rada, s obzirom da imamo različite lekcije u životu. To bi bilo to, malo sam odužila, izvinjavam se, ali htjela sam da vam malo približim, jer su me mnogi pitali čemu ove molitve i malo imam utisak da vam je to što stavlja molitve, da je to vama onako malo odbojno, ali evo reći vam još jedan primjer. Nemojte da vezujete molitve i religiju za Boga. Pokušajte malo to da odvojite. To što, evo ja daću vam primjer, ja sam jednom prilikom toliko poludela na mog popa koji dolazi da mi sveti vodicu, da sam otišla u crkvu da promenim popa. Nešto me izneverio. Došao je da sveti vodicu, u stvari zvao me da sveti vodicu, ja sam mu rekla da ne dođe sutra dan kad je on planirao, već da dođe neki drugi dan, jer nisam imala novac da mu dam. Na što je on, kad je došao sledeći, ja sam očekivala, pošto oni idu po zgradama, tako, ja sam očekivala da će on ipak doći, pa ja kad budem mogla da odem do crkve da mu dam novac. Međutim, on se čovjek uopšte nije pojavio sutradan, kad je trebao da dođe. I pojavio se posle par dana i onda mi je rekao kao, nemoj više da ti se desi da me vraćaš zato što nemaš para, nja. Ja se mislim, pa da si hteo da dođeš, ti bi došao, šta sad ti meni tu priča za malo decu. Da bi ja otišla posle u crkvu i tražila da promenim popa, ali srećem, pa sam naletela na nekog mladog đakona kome sam rekla šta hoću da radim i pitala sam kako to da izvedem. I on mi onako vrlo jednostavnim rečima vratio s onome u što ja u stvari i verujem. Samo mi je rekao, ja nemam ništa protiv, vi možete da promenite popa, nema problema, ali morate da shvatite da je i on samo čovek. Što je mene onako
samo me podsjetilo na sve ono što sam dotle naučila, da on u stvari uopšte nije bitan. Da Bog kroz njega samo, Bog njega koristi kao svoje sredstvo i ništa više. I nisam promenila popa. Šta više, posle toga bi se pokazao kao vrlo drugačije počeo da se ponaša. Naravno, pošto ja verujem i radim na sebi i verujem u ezoteriju i metafiziku, mislim da sam ja u tom trenutku malo raščistila taj svoj odnos prema crkvi i svoj otpor prema crkvi, prema popovima kojim sam naučila još od mog oca, koji nikako popove nije voleo. Tako da sam se ponovo vratila ovome i opet vam kažem, znači, nema tu neke razlike između rada na sebi i pobožnosti. Znači, kažem pobožnosti, ne religije i crkve. Religija i crkva je nešto što se poštuje kao institucija, a pobožnost je poverenje u Boga, koje se u stvari gradi radom na sebi, to je duhovnim razvojem. Eto, to sam htjela da vam kažem za ovu priliku, svašta nešto sam vam rekla. Izvinite što je ovoliko dugo bilo, ali tako je. Vidimo se, komentarišite, pišite, lajkujte. Naravno, lajkovi su jako bitni za promociju ovog mog kanala. Time mi činite uslugu, naravno. Ako nemate ništa protiv, lajkujte i zapratite kanal ako vas zainteresuje ova tema. I do sljedećeg videa. Ćao!